show the whole world what we're all about. We're the girls with a passion for passion. Hello, dosta ljudi moji, kako ste mi danas? Evo, ja sam se obukla, spremila, da ću primijetiti nešto novo na meni. Mislim da primijetite, to je boja kose. Nije farba, već je color šampon. Nisam se nikad farbala, žao mi se farba. A sinoć sam pričala o tome, zato što imam puno sjedi, jel ljudi? I onda sam zato uzela color šampon, mama me ofarbala. To je sa tim color šamponom. I to je to. Sam što blira, ama ne znam po čega. I pocrnila sam malo. Ovako, evo kad sam ovaj ljubčasti šorts Lili, kupila sam ga prije neki dan u butiku Žvincama i ova majica od Zara, sestra je tu, sestra me majica, ali hajde mi to sve zajedno nosimo. I ovaj vruće, vaše vruće ljudi, sve sam krenula kod tetke Utusa. To sam već snimala, prvi vlog je bio kod nje, mislim, ili drugi, tako nekako. Nije, drugi vlog je bio kod nje, mislim. Sad je malo kao sunce, ali mislim da će pas kiša, nešto mi se naoblačilo. Ovo će biti, kako se izrazim, weekly vlog, to je semični vlog. Nisam puno ni snimala za ovaj vlog, ali hajde snimit ću. Ubaću farbanje, ne znam kako ću baći posle ovoga. Mislim, baću malo posle ovog mog uvodnog dijela. Jer nije lucky da to ubacim, nije baš uvodni dio napravljen. Eto tako, idem sa sestrom, tako da baš je vruće. Kontam uvučeve zelene papuče, najlakše. Koju sam kupila u izbor trgovine. Ne znam da ne idu uz ovo, ali idem kod tetke, ne idem u grad. Eto tako. Eto, ljudi moji. Malo se raspriču s vama. Vidimo se malo kasnije. Moram spremiti torbicu, što ću ponijeti tamo. Malo sam se počela gult, ali mislim se ne vidi toliko. Aha, i ovdje malo. Eto. Vidimo se ako Bog da je. Dobro stoji, pišite u komentarima, je ljepše ova. Ili ona moja prirodna smeđa. Vidimo se. Koliko je to stepeni? Evo nas, vazimo sa stepeni i piše. Da piše kod ti. Ništa, evo nas. Dubrave, sad će Dubrave. Nije. Eto, javljam se malo. Malo brčanska je ovo. Kako? Ovaj semafor traje 2 sata, kad traje otpije, ovako, kako kao čovjek da prijeđa, ne iđe. Brzo to vođu. Dobro će, copyright, ne veđa. Ova muzika je dobro. Evo, desno skrenete. Evo, hasjenjak. Lijep dan. Čepo je kiša. Evo, došli smo na hrvatske stvari. Ovo mi se toliko sviđa, možda kupim. Ne znam. Sad idemo
Ide mi ovak. Lava mak, baš. Ovo je lava mak. Ova, joj. Aj, možda kupim sve, koliko ova košta, makri. I ova mi je lijepa. Koliko ova košta? Da kupim sve. Ha? Znak se gleda. A ja sad gledat kupa još jedan. O, baš. Tortiljoni, vrtne. Jeste, tortiljoni se zovu. Tako, masku najbolja mi je. Dobro. Samo vino, pa tortiljoni naći. Eto, to je to, čao. Tražimo, tražimo. A tražimo sok i neku čokoladu. Čekaj, da je manji čokolad, znam. Evo uzet će ovu čokoladu. Evo soko. Evo, nema baš sve tu. Evo uzet ćemo je. Od naranđe. Pa hajde uzim ga. Ne možemo ovaj da. Hajde. Omljena maska je tu. Let's go. Dorčili smo sa bingom. Sad idemo kod tetke. Tu je mama. Neko pola svega, ovdje daj smaraka, ljudina, ne znam našto. Uje sruće, ljudi. Ovo je bingo, stvarno ima dosta izbora. I ne uzeo onaj torbu. Ne uzeo ja torbu, no rekao, slabo je koristi, ne idem, već ne moraju godine. Ovo je maki. No nije bilo skupo, samo smaraka, bila je torba. Ali ne znam, više bi onaj cijega da kupim sve takav. Da sam malo po gradu, po tome njegove torbe ljetnije, ali znači ću i tu. Eto. Mislim da se neće tamo više javljati. Neće ti ja tamo znanje jedna. Tako da vidimo se kogde nekad. Ovo je svakako scenični vlog. I spojit ću se tu. Da budem gdje išla vidjena. Tako ne ništa od ovog videa. Uj, cuki! Ljudi, kako to slatko kad vidite cuku. Ljudi, kak ste mi danas? Danas je novi dan. Opet snimam, zato što je ovo sedmični vlog. Zanemarite ove deke tu, zato što mi je bilo mrsko rasprimat. Samo stavim deku preko i zategnim. Ja čupala sam, izvinite, usavala sam. Danas je, znači, ponedljak, moj najdraži dan, zato što ne volim vikend, volim samo radne dane. Pa makar to bilo, ne znam, ja, fakultet, škola, ja opet više volim radni dan nego vikend. Znate ko su ona, isto sam mastila, usisavala sam opet danas. Prekuće i jučer, znači nisam normalna, obsesivni kompulzivni poremećaj. Mina šutni za mene. Šalim se. I tako, usala sam, mokra sam. Bukvalno to presvukla sam, zabukla sam suknicu, obukla sam ovu majicu, zelenu dugo nisam oblačila i hoću sad da idem, evo možda 10 minuta, 15, da idem u butik u žnicama, da tražim jedne pantole. Odavno i tražim, mogu da i nađem. Pa mi je jedna drugarica, rekolegica, rekla da, što ih opričam, da imaju u jednom butiku Emma u žnicama, tako da ko je žnica zna kod Majdana. Gdje se jedu bureci, tako. Eto, nisam normalna, stvarno ustala sam opet danas, očitila prašnu opet, tamo vam WC i jučer sam to uradila, mislim usala, nisam više čistila, sam usala, prekuće sam radila i podove čak, ali eto, ne znam što. To povrćina, mislim, slabo ko ovako možda usisavam, samo mine neke moje drugarice mogu da usisavaju, možda čak, opsala me nešto, izvinjavam se stvarno, Šitam šumane. Pa eto, vadim vas samo, ako budem mogla snimat kako. Ovo je zamijenaj vlog, nikako neće biti zanimljiv.
Juče sam snimala kod tetke malo, bingo, ovo, ono. Nisam kod tetke snimala, nego kad sam išla prema tetki u bingo tam vamo. Slabo sam kod tetke snimala. Onda sam snimala kako mi mala farba, to je bilo zanimljiv dio. To ću baš svako posle nekog dila. Već sam malo isprala kosa, ali neka, opet ću danas se kupam. Znači, koliko je toplo, svaki dan čovjek treba skoro tuširat. Mislim, tuširat ako su ne morate, nemojte masti kosa. Opet, mislim, perem svaki drugi dan kosu. To nije normalno, ali eto, i ono, tuširanje, povrćenje svaki dan čovjek mora. Eto, tako da, sredila sam stančić. Ne znam, ljudi, nija me toliko sad, malo sam, eto, pauzu napravila. Mislim da sam previše gnjavila sa videima. Umorila sam se. Znači, mi je tako nešto dosadno vid dana, ali sam dan, daj mi negdje otići. Evo, gledala sam Baračko jezero, vila sunce od Mirze, prelijepo. Stvarno, Mirze tu bio, kako mi se sviđa, predobro. Voljela bih da nateram svoje, dodajemo bar dva dana, jedan dan, dobro, jedan dan, noć tamo i onda kući. Eto, ljubim vas, ovdje javit ću se kasnije, malo ću vam snim dio živinica. Ćao! Krenula sam. Znači, toliko me noge boli. Idemo se. Idem u Aden, vidimo se. A, Adeno. Ja vidim dio bombone. Evo, došla sam kući od Rita. Uzela sam ove hlače, sam pokazala malo prije. Kupla, ne vidi se, kupla. Ovaj sladoled preporuka Lina. Isto čokolada i uzela sebi ovaj jogurt, umjesto čipsa, nešto zdravo. Jedna mama tamo isto pozdravljala se. Pije kafu i evo ovih hlača sam ja kupila. Samo 22 marke su bile. Onaj. Tako da pokazala sam vam tu obuć. Pa ja već sam obukla butiku. Vidjela sam zapravo oni to tako da neće plaćati. Eto, na butikama u Žvinicama imate, valjda još mu neko ostalo, ovdje je sedmica broj. Tako idu veličine, ne ide 38, 30, neko tako. I uvaljam 14 maraka za, ne znam koliko, za kanister vode, tu je papir ljudi, sladoled, jogurt. I što je još ono bilo, ne znam, ja bez neke stvari. Ovako od upare, ali hajde šta ćete. I prevruće vani, i tu je to danas šta bi bilo. Šta je bilo, nisu mu skupe, ti mi se kažeš. Zapamtile. Izgledat ću se uvoznik. Uglavnom, Žvinica vam je bolji izbor nego u Tuzli za neke stvari. Na prijem pantole, nisam mogla ovaj noć u Lajkiki ili tako nešto i buticima malo boljim. A evo u Žvinicama, ovo je novi butik, ja mislim već godinu dana, možda manji. Uvijek kad uđem tamo mirše ljudi, kako volim taj mirš. Ima lijepih torbica, ali nisam to mogla snimiti da ni žena tamo. Ja to snimila, ovo je bio bedak. Danas se valja kupat prevruće, tako svaki dan se kupat ovonu. Zove Marta, neku haljinu i košulju. Ja znam sto puta, kao što rekao, savala. Svaki dan ko budela. Eto, Mikić, imaš što da kažeš? Što? Hajde, vidimo se onda. Evo. Pada kiša, bukvalno grmilo, grmilo je. A ja sam odšla bila da se okupam. I evo, smirilo se, ali opet pada kiša, mislim, ne sjeva, ne grmi, znači, bože. Tako da, eto, mora skače. Evo, ljudi manje, znači, nikakva sam znam. Tek se ukupala, ovo, ono, malo sam plesala da bi, oči, mislim, udebrala se 60 kila. 60,4 sam već imala, kod tetke. Oj, bože, nikad zove peške i znala kako treba stoji. I malo sam karmi stela. I želim malo da smršam 3 kile bar. Zato što sad ja osjećam ljepše. Nisam onako nikad imam 60 kila. Moju visinu 1,76 m je tu idealno i više treba. Ali men,
stvarno meni to smeta, nisam na to navikla i eto, tako da onaj, hoću malo bliže, malo hoću stomak samo da utegnem, da zategnem. Bar to eto želim, ništa posebno drugo mi se ok, i treba noge da mi se udebljaju, inače sam baš uvijek malo mršala noge, ruke su mi se ono, taman udebljale. Ova, eto sad, kao vidite, nije tmurno, lijepo je, gore nebo, a pada kiša. Eto, to je bilo to za ovaj današnji dan, Za danas snimat ću vam drugi dan, što mislila sam da im snimalo koreće kako se kupaju bazenčiću, ali Nora je sad kako probala taj bazen, kako je grizla. Evo, već mi se ispravila malo ona moja boja, nije moja boja, već onaj color šampon, tako da polako se ispire, nema veze. Šta kako sam poželjala svoju boju kose. Eto, vidimo se narode drugom danu. Ovo je danas bio 10. august. Juče sam snimala 9. august i ne znam prije ne znam koliko dana, lupam 7 dana, sam snimala kako mama farba kosu. Tako da, ljubim vas puno, čuvajte mi se, volim vas sam ima puno, tako da zapratite me i lajkajte, komentaršite, šerujte, kako god, što god, puno mi znači. Da radimo, ovako sam snimam. Ali nije ovo prava farba, ovo je color šampun. Ovo kao prava frizko salon. Kotro srci muljke. Ovo mepka uzimam ti posao. Nega, treba da vidjeti na tebe. Šta? Treba da vidjeti kod snimam. Jel da? Znači malo reći šta je muljka. Muljka je prsaca fiske. Da, ja ću samo pisati za fizike u gimnaziji, već odavno, koliko već godina, ne znam, ali, jel' tako? Stajla koliko? O koliko godina tamo radiš? Gdje? U gimnaziji, tačno? 22 pune. Da, to je 20. A tamo mi šatu je malo si bilo. Pa to je bila zajednička škola i onda se odvojila gimnazijama od Mješovite 2010. godine. A sad sam frizer. Zrađe ovako strano. Ovo pokazujem frizerima. Ajmo. Ja? A nije, ovo je samo kolor, nije ovo sad pravo. Ispraću se ovo, ispraću se. Kako? Hoću da im uzmem hljeb iz ruku. Zrađe vam je predovoljno. Čuvajte se sad. Kad ja počnem farbat, šišat, bit će haos. Šarenila, Amina. Ovo je mamina prava prirodna kosa. A silo ste navikli na ravom kosu. Ja da vidim. Dobro je bilo. Šta? Ima ne, gusa kosa, dobro, da. Ali ne može prebaci video. Tako da to video nema ništa, ovo ćemo baciti nekom tamo video. Ovo. Spojim. Možemo ovo na story pa ostati. Neka ti ja prava frizerka. A nije majka sam frizerka, ona je... Ne možeš biti ni frizerka ako ne znaš fiziku. Tako je to. Vidiš kako trenje vršimo sad ovdje preko kose. Ovi što smrdi. Četkica. No smrdi. Ti drogene, ne? Kolika je gusta? Nije na kojoj kod mikće. Ovdje treba dvije ili tri farbe, a mi ne kupila samo jednu. Kako ćemo ofarbati sa jednom? Biće vrhovi samo. A ne samo da sjede, bogati. Pa ne može, i druga boja samo sjede, ja, zamisli. To će biti ko da je neko ko pruskao po glavi samo. Ništa, do cijena sam trebala otići. Ništa sad. Da se snalazit. Znaš ti kakve farbe? Ne, neće vam svar farbu pravo. Imam iz farmacije. Ja farmacije. Ovo farmacije. Koliko minuta traje i tamo. Kako je na farma nema da dvije jednu kosu? Može
kad se farbaš redovno. Da, a prvi put kad ti se bolje... A evo je bila 4 marke, 10 pinija, nije bila skupa. Nije bila skupa. To je već malo slanje. A, uvijek te spasama za sve, bret. Ona mene uvijek šišala. I kad pita ko to šiša, mama. Bude to neka smaraka zajedno. A znaš zašto? Zato što kad bi je mama ošišala, šiški ukrivala. Ko sina. A to je bilo dobro. I onda Nevka i Raza vide da to one nisu šišale i pitaju ko je šišala Ninu? A ne, to je bilo dobro. A sad šišaš dobro. A ja se učila. Na čarkicom, da. Sve. A ona farba čarkicom za sube. A nije nešto profesionalno za sube? Nemam, pa ja nisam frizerka profesionalna. A čim je ne stavljaju tu? Oni imaju čarku za farbanje. A to je onaka čarka kao za kolače? Pa nešto slično. Mojla tu uzit? Ja ću, trebala sam uzeti od kolača. Uvijek. Če znaš što ste, kako to, koji je odnos toga, hidrogina i toga obolječa? Znamo, mi na godinama se šišam sama. Farbaš? Farbam, pardon. Ti šiša? Ne šišam ova. To Merki poslom neki uke. Rado, isto dobro. I Merke i Rado su vaše. Ona je prvo išla rovatno, prsko je tamo lio. Ekstra, lizer. Malo se zaglišljiva sad. I tebi ime. Stan ćemo s vrta, hajde. Ona stala, otvrta je balkon. Najvišla sam ja. Koliko se održi? Ovo 45 minuta. I trčiš, pereš kosu. Mogao da samo okupamo jednom. I napraviš sliku da vidiš kakva. Ako se ne javi, znači da plaću kupatilo. Biće, šta si mi uradilo? Na blok. Ti znači. Tamman? Izolacije 15 dana. Zbog farbe. Zid sam pa. Nek. A to je kao okreća. A imao mi puno farbe i tamo ostalo. To je hidrogen, što je? Ništa, evo, ne peče. Ne peče. Samo smrdi, to je tu. Nema, daj pa kažem, baj. Evo, ja sam neki dan story uštalo. Evo, ova plava. Kakao je vezi maču. Eka, gdje se sam. Ajde, sam kod frizerke, 2 sata bi tamo bilo. Ne bi, ja za sat prvi začu. Dobre, frizerke to brzinama one urade. Ne, nikako plava ne bištela, imam tamne obrve, da sam tamna. I ti ćeš za sam vremena završiti, što je dobra frizerka. Ne. Imaju traka. Molim? Jel, traka, tako su. Ne, ovo mora da se ujednači. Bolje ću da se... Što si ga obriješ, kada sam tijesna? Da utrljam. Da bolje primi. Da malo mozak nek uđe, malo nek malo. I onda. Nek malo pa se pareva. Malo ti je. Kako gleda? Ovo je stari, ovo je stari džavljavac. Crveni je kosti. Ti se crveniš, mamo. Šta mi je ovo? Ti se crveno. Od Panonskog jezera. Ih ima dobro sad pitatića. E, dobro. Dobro. Uđe im oko, pazi neki se polako. Eto ga. To bilo to. Hvala na pažnji. Hello guys, kako ste mi danas? Danas je 12. august, da. I eto danas također snimam jedan dio vloga. Ovo sad s drugaricom na kafu. Prije toga da vidim neki star, da vidim što ima.
Gledam što mi je tamo ušla muha, mislila sam da je pčela ili osa, pa sam se prepala. I tako, onaj, treba da izbacim to, znam. Mi što da smo malo prošetat, sad će 5 sati, sad je 5 do 5, sad smo dogovorili 5 da idemo. Ja sam se spremala već prije sat vremena najviše, tako da slikavala sam se, da se fotografisala sam se. Možda vam ubacim neku sliku tu, možda ne, vidjet ću. I naravno, tu je moj novi rančić koji sad stalno nosim. Princess Lače, ovaj topić, sam kupila nedavno prije, možda 5 dana, 7 dana. I to je to. Ja nam se kasnim, bit ću samo Mina, ona je prije samo snimala par videa. Pa eto, sinoć ću se ona snimat, šta zašto da ne, već piraće. Ljubim vas. Evo mene se Mina, ona reći nam danas snima, nije kaže, ali nevam tijeli Mina. Nisam. Na svakom dođe neki dan da nije bilo snimanje, ali nevam slikanja. Tako, moja Minča nije. Eto, idemo u bingo, sad smo još malo... I 3 minuta nam je treba, tako nije. Ej, bar pola se vidi, faca. 10 minuta. Ok. Eto. 5 minuta. Ej, pa ja, sad ću tu, brzo smo još tu došle. Ali nije naroda vruće, pa ovo manje. Eto, to je to, vidimo se kasnije. Ćao. Ja sam snimila ovaj prvi bio. S koji? A pa sad snimila jedno. Ej, bok. Snimila sam prije. Gdje ste ljudi, evo nas? Amma. Već ljudi snimamo. Pa što, da vi imate kaj ruksak? Možda da je memore, možda, pa da vidimo onaj, kako ima, kako ovo je, unicorn, ili tako ja? Jeste. Ko ja, dječje loče? Samo podigni, da ti ja ne spuštam kameru. Ne, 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 samo spuštam. Vidite kako ovo je nešto specifično, jel da je nije? Ali jeste. Ali nije nešto. Ali nije nešto, to ne vrije, tri se marako, ovo vrije. Lako nešto, to može možda vrije. Sam da sam. Prvo ti je za Mina ima. Usko to. Sam baš sam. Snimaš mi je. Snimam. Evo, ovo sam sad probao. Ne znam koliko, sad više, ali ja sam malo. Evo, ovo je stavio. Sam malo. Pa. Aha, čekaj, pa. Jel? Jel? Evo me. Pa kad sam uzela? Uzela sam, jedan izvedi pa ga pokazujem, što sam uzela. Ipak sam uzela. Flamingo za djecu. Ali što fali, hajde, rekao da slikam što fali, jel tako mi je? Ne fali ništa. A teba, pi maraka, šta je to? Ja svakako, možda ću na more, pa probat ću što fali. Ja za ovo djete, nas nisam ja, hajde. Mogla sam ja bit nas. Eto, Mija sam gledala neke čokolade, nešto. Sve je bilo nekom drugom. Sve je bilo. Sve, ja sam djeta. Vidite ovo, kako je lijepo. U djecu. Pravio. Ona, idemo sad, ne znam, ja cijela cijega nekako. Tam, ono je više za plažu, tako. Ona torba. Nije li nije? Ej, Mija, koji je ona? Tako je. Pa, vidimo, možda na njih kako je svega, ali se da nije znači. Hajmo. O, oh, Bože, drago. Kako, kešir, evo ga. Hajde, hajde. Hajde ti mene, sada vam pitan. Čekaj, svi tako da. Hajde ti ga gaći. Hajde gaći malo. U DM-u smo. Mija gleda neke sjenke, pa kažemo ljudima. Vidjela se Mija? Sviđa, već. Super. Baš mi je drago. Lijep sam je u kojem bilu. Ha, L'Oreal Paris. Mija. Sviđa, čuješ, ova snima. Koji je palet? Ja, ali ne kaži na sve. Ja, ne smije kao tu puno ti sad kaži. Koji mi ne godi, ne mogu vidnije. Ima tu kakaj tu, pa kaži. Ima. Ružno. Što? Ima tamo na, da kažemo, na saočima. Ona se otvara, zatvara, to mi je preklo, 20 mara. Koja? Nije to Marija Čeže, to ti je onaj paleta za... Vidim se. Nije ovo dobro.
veća žeta, da, ljudi, kao što ste vidjeli. Da, ima tamo jedna sjenka, polika sjenka. Je mora biti. A ovo je sad Aurora, Marka, ja. Ovo je sad ovo došlo. Ja malo vidim, da ten svi daš pokazam. Dok mi je mi nađemo, e mi je dokađa sjenku, treba će vremena. Ovo je. E mi ne još tražim. Koliko je sati, Amina? Još mi je nagledala malo. Koliko je sati? Aha, znači, ovako ljudi, Amina je kupila svašta nešto. Evo vidite, ovo je korpus, sve to njena. Ona je kupila dvije palete sjenke. Šta je to nju? Nije to ništa, jele mi. Ovo dvije palete sjenke cura kupa. Kupila je ovu poznatu Essence. Essence je malo. Ovo mi je preku. Ovo je kupla. Kupla je ovu paletu, neku morsku metvarac. I kupla je ovu. Jel' mi ja? Kupla si maskare, kupla ljudi maskaru. Kupla je ovu. Evo je mi ja začel. I nešto tu, nije riža. Brašno neko. I neko zdravo mlijeko. Hoće zdravo da se hrani, kaže. Evina. Kupi inač, pa inač zdravo hrani, ja. Znači, to je to, čekam. Mi je tu pola sata jednom zadržala se. Ali ja vežem. Imamo pored, došli smo malo da prošetam, malo da sjednimo. Ja možda idem na medaljune. I to je to. Bam. Evo, sjele smo. Ovaj dio tu, kako se zove Mija? Kuglana. Kako? Kuglana je malo sjela tu, eto. I Mija sašla neko povali, ljudi gledajte. Eto. Evo, naručila sam male medaljune. Mija neće jesti. Bilo smo kako tamo piše i sad eto, tu je tu. Ja ću vam kasnije pokazati medaljune i onda se pozdravljamo. Ćao! Da se pozdravim s vama, eto i Mija će da kaže sa čao. Ćao. Da ja ovo pojedem, idem od kuće, eto man. Mi smo dobra djeca, mi se vraćamo na vrijeme kuće. Eto, tu vam je tu. Man. Kad smjestili smo se ovdje. Ja samo sunce, nemoj da ništa vidim. Ara, evo maska, vikad se snima, sekunda sam. Sekunda. Sad smo na, koje je ovo jezero? Treće jezero, nije oče ovdje, treće. Treće, pomenemo treće, prvo tamo, drugo ovdje, treće. A, boga mi gužva ljudi, moja sve sada neće mi gužva, ali je, znaš malo, gužva. Htjela samo da odjavim moj video, ovaj weekly vlog, to bi bilo to, hvala svima, hvala svima, ne, samo se, to bi bilo to, hvala svima, like, komentar, subscribe, pa se vidimo u nekom narednom videu, čao!